Vi ste me zvali, jesu, sa suprugom sam razgovarao, da. Ajde recite. Pa šta da vam kažem, svaka kiša, najva kiša, mi strepimo. Zbog ovakvih paštama, kotlarnica nam je pod vodu, kad bude kiše. I podzemna voda, samo što nam nekad ne izađe u avliju. I ne možemo, vi iza naselja uopšte ne vide to. Samo mi vidimo nas dvoje, tu komšija i mi. Samo ga komšija sad nema trenutno. Da, dobro. Pa daj da rešimo, zvala sam načelnika nekog, ne znam, Bojana, ne znam. Da, da. Dva put ga je, evo sad je rekao da će da dođe za... No, odmah. Međutim, suprug evo čeka sat vreme i više. Ne dolazi. Daj da rešimo nešto, jedini ja ste nam spas. Ja sam poslao poruku, zvao sam ga i rekao sam mu da sam ovdje. Jedini ste nam spasti, iskreno rečeno, ja sam... Ne, ali... Sreten Savov je zadužen za organizaciju čišćenja kanala. Njegov... On je, kaže, zadužen, ja sam zvali njega, kaže, ja sam po ovo elementarne nekogre, kad izađe voda, onda on dolazi. Da dođe da mi da hleba, parče hleba. Kad vas poplavi, onda dolazi. Onda dolazi. Ovo je stvarno ruglo, evo, pogledaj nešto, ovo, ako, ja sam za to zvala da snimaš, da ne kaže laže. Evo, to je, pogledaj. I sad od tuda, a od tuda još plus. Vidi se, sad je bilo vidjen čovjek i od tuda smo bili. Evo, koliko će kamera da uhvatite. To je, ovo je ruglo, ruglo. Prema bolnici ovo naselje je ruglo. Za mene, ja bi se sad iselila života, mi ti kažem, iselila bi se iz ovog naselja. Samo zbog toga. Od ozgo niko ne vidi, a svi pate. Svi pate. Nam, ovo je užasan kanal. Čak oni kažu, prošlo da se kao teško može da priđe, da se čisti. Čistili su ovaj deo sve. Znamo su čistili, ne možemo da kažemo. To su na dolu očistili prošle pa godine. Pa dobro, ali pogledajte sad kako. Pa sad je ovo leto uraslo. Ponovo, to ono su sve uraslo. Svako leto, svaki dar jedem, ali tako? Znači svakog leta treba da se čiste nešto. Da. I plaćamo odvodnjavanje, navodnjavanje, ja to što ima dolazi. Ja neću više da plaćamo odvodnjavanje. To plaćamo. Plaćamo svaku godinu dolazi i plaćamo za odvodnjavanje. Šta kako to odvodnjavanje? U Republiku Gora. Sad da li je Republika? Ne znam. Sad, pa što? Da... Zato što ste pored? Ne, to svi plaćaju. Da, svi. Komšija, dođe vamo. Dođi, ti si pored reke. Dođi vamo da ne bude samo... A gde stanuje on? Malo je višlje, a on je do samu reku. I on je do reku. Isto. Dođi komšija. Dođi komšija sada, nemoj samo komši kada bude loša posla. Dođi komšija. Dođi da vidiš tvoj komšija i oca šta je... Tvoj prijatelj je oca šta je radio. Sve pogrbe i gde je sve granje nabacao. Ćao. I sad kad počnete da bacate od ozgo... Pogledaj gde je nabacao granje. Noć je sa dolje vodima sve da zatvori. Ovo je stvarno, ja kažem, meni je sramota. Kad vas poplavi jedan dan sve, pa pitaću. Pa gotovi ste, gledaj gde je granje. To... Kaži nešto. Nema šta da kažem, kaži. Da kažem. Pa ti si do samo reke. Kamo sreće da je samo i oca kriv za to. Ma ne kažemo mi da je oca. Ne kažemo da je oca, ali ovo je ocino čudo. Nije ovo redu, nije naše. To nije naše. Uopšte niko ne pominje i ocu kao krivicu. Tako je, ali pogledaj ovo kako je to sve uraslo. Ama dobro, ja sam došao zbog ovoga. A vi građani se bunite. Meni se plače. Idi od onu stranu, otudi da vidiš šta. Ne, slažem se da je to loše. I da to ne treba da radi, treba da se upomene. Ama on izgo vukli ga prema Zosbo sve i tu ispod mozga na taj njegov radnik. Neće da izbati. Nije i oca. Ima inspekcija, zašto? Pa zvala sam Boja neki, Boja. I neće nikada da dođe, a? Kaže da će dođe, on sad i počeka već. Samo vas smo zvali, kaže, što men zovete, nije moja nadležnost. Nije nadležnost, kaže, ja sam samo za elementarne, kad bude elementarna nepogoda. Kad vas poplavi on. Da se slika, da se slika. Onda nastupa Sreten Savo. Da su bile velike vode ovde, sa Savom smo mi razgovarali više puta tamo. I predlagali su oni mnogo rešenja, ali nikada ništa nije urađeno. Čekaj, pa i ovo nije čišćeno, gre šta je ovo? I to snimaj, slobodno snimaj. Samo da je velika voda, to obavezno se za jezeri. I šta se sad dešavalo? Tamo gde je kod Joce najniže bilo, prelazilo je tu pa je išlo tamo. Sad su nasipali ovde i šta će se desiti? Sa reka će da... Ta reka... A gde su nasipali? Poplavi ovaj put za bar je Čifrik, sve. Ne mogu da prolaze niko. A nas? Neće da uzbrdo još neće na gore. Ali ovde će sve njih da poplavi, samo ući će ovde u podrume i to. Sve što nama treba. Je već u podrume i kotlarnicu. Tako je, znam. Samo da još mala na dođe. Gde što su popali sad oko parka ulice što su pravljene. Sav taj materijal je tu nasipan. I to je podignuto tamo, sad voda ne može da ide tamo. Ne može da ide tamo. Sad će ceo put za barje Čifrin da bude poplavljen. Samo da padnu kiše.